su YouTube, čini mi se borac. Ma igra i se zavi bre, muvanj da tako. Hoćeš to pa snimak, pa što uzmeš snimak i vidiš. Ma. Šta pa ovi savjesno znaju si? Može da vidiš. Kazna klubu i kazna nije ovom klubu, ono što pustili. Šta ima i Sakulama, ne može ništa, njega mogu samo da kratiti. Ako se neko ne žele, brate, nema toga misli. Aj, aj, daj, daj djelo zove Novića. A? Daj djelo. Koga Novića? Nove? Pa sasvim je. Pa sasvim je. Daj ga mi da čujem. Što? Pa zegom ovo. Ko je tamo? Ko je dao gol? Šta kažeš? Nole bro je Frikov. Debili Nole bro, da. Ko je dao gol za njih? Ma nije, kao nije i gdje su mu dao. Imaš snima bro, čovječe, vidi se. A Džedo da je bio od sobr guzice. A Džedo, evo gledamo ovdje ove naše. Evo gubimo 3-0. Nije, 0-0 je, 0-0 gledamo ovdje na Lovenskom. Šta ima si, dobar? A, uživa si kod direktor, mogu ti reći. Pa nikako. Bola se bjere. Na ove, bulan se djelim na ove, ništa na ove, je tako, malo bak, pa nije, bravo. Znaj mi ovi crvenki, pa nema dira. Ma i ovo, ja sam ti za ove seljačke, uruz lige, za to sam ja. Ajde, ajde, da ga nalazi, da im skela dala dresu. Uživaj, čao. To su skrelini i dresu. Da li? Nemaju dresu. Imaju, da li? Da li ga li tu do skrela? Pa javno. Da li Stajić, mamu mu jedan dugo je 300.000 glomačka. A šta je to ništa? Sam ga daj daći vam. Daći. Znate, da sve mu peka vedan i daje lovu, voda mi biće zajedno. Pola će se kuba, kuba i vas. Nešto na to vidu, pederi vidim, čujem dobro. Pa ne može teren da uze ništa kad bi došao privatno. Nije, teren to je tamo, brate, nego neće ti niko neko, neće ti niko se tako i ne možda od čega da platiš. Pa, sudiju ne možda platiš, ovo je, to ti je to. A koliko je na vašoj ligi sudija? 25.000. 25.000 plaćete? Brati, izumanje. Koliko je od nas, ali 8.000, 8.600. 10.000. 8 i nešto, 8.600 kod nas. Gde, u zadnjem? Jebi ga on ti pošalje. Oko 8-9, jesu, pa znači se odakle dolaze, ne znam, odakle. Da. Ovoj ti dođe sine iz Obrenovca. 25 dinara kilometar, pa ti vidi njemu. Zona. 25 izdele kad dođe iz Obrenovca. Ne odlazi nas u prvu linu. Ma ne, u prva Beogradska milina dinu. Najbolje. Sam, uve, sam! Leđa! Leđa, Makso! Pa evo ti srpska liga, da lega ti 7.000 dinara. Da, to znam, to znam. Koja? Meni 7 dana, bre, ti to kanemica. 7 dana pa ćeš ubiješ? Plaći 7.000 ti je delega. Delega 7.000. Da, u sudija oko 30 i nešto. Da, pre sudija da bi izlazi. Kaže, meni mirica. Sudija je delega. Sudija je delega. Sudija je delega. Sudija je delega. A prva ima sudija, sudija je prva liga. Kaže, onaj papir, da li imao 6.000 njom da treba da uzme. Poslova na njom, sudija što treba treba. Uzim troškovi. Da, nema. Mi bre na drbi nismo uvijek, uzimamo broka na sudije. Pa 3.000 ti ima glavni, brat. Od 5.000 vrba nije mogla da skupi, zato što veterani zemlje, brate, sve da dođe na zemlje, zato je djeda dođe 60 godine, 2.000 ljudi, brate, ne možda mrne 5 koraka u ovo. U krugu. U krugu, brate, to ti, koji ti kurec je, brate. I tu ne možda potrče, brate, i posvađa, da tamo ti se pobiju na kakve. Onaj doktor, evo te Bog, gde gore, evo te Bog, ima 60 neku. Evo jedan bilo te, evo tamo. Ne možda pođa. Zviče, ja gledam, a ovo nese, ovaj labi, aha, a ovo nese zviče. I ona devojka iz koje tera, ima bune, tu smo u tvrdici, lagano. Ma da. Uvijek ovo nese zviče. Oni ga vraćaju, ne za sve. A zadnja liga? Da. A je sine u zoni određenu proficijalnu ligu? Da, to da, to da, jes. Daš 2-3.000 njemu, sine. Sine. 2,5 ti sine. 10 metara. Ede bre, zemljače, ima 13 metara, idi u piću. Ma nek dobro, pođe 2 metra i gotovo. Pa šutu ću. Sada ću da pogodi u glavu, gledaj, pogodi nekog u glavu. U glavu, sada ću gore. Igro je mamu mu nekaj bio, sine, mrša. Jebija. Igrao čovjek, sad ne trenira i sad bi igrao sam malo bilo to.
on zna da gradi, znam, aj, on je možda gradi da primu, da primu, da primu, a to kad ti nema, je Maradona, je Maradona, ja, ovo, stavljaj, ovo samo sad. Pa pirke samo ovo izvinče, ovo je ovo ovo. Ovo je u koju? Na kovilot. Posvađa se. Šta je, i pirke je. Pa da. Ma pirke ti je bre, ja kažem, teška majke, ja neću da gledati. On vrati kad smo, kad se on bio tamo u Crnku, on promenio sastav, vrati promenio komu treba da igra. I on je izgubio. Pa, trebali smo da uđemo već. Osim. Pa nije. Malo mu je bilo od tvoje zrednog pola. Kažem prvi. Majke mi, kažem, neće mi nikom tako nekajstima ti sebe. Stojde, eto, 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 pričam, ali ajde, nek ide, nema veze, nek mu je sretno. A imao je sve uslove, bio gazda, otvorno kažem bio gazda, eto ti je to. Ovo je, sad ću ga pitam tamo, ko se malo posvađa, vidjet će bude. Hajde Marija, slizaj! Bravo, bravo, bravo! Pa plaćaju svaki trening po 400 dinara. Ovo je, da, da. Ti se pomete roditelji, koji mi sam ih kupio. Ovo je, pa 400 dinara trening. Hajde, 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 viski, daj! Ovo je, sapsi! Sapsi! Pa plaćaju roditelji, pa će on. Pa nikad je on igrao kuda, koji ti kurac. Da šta ti je? Kad kažeš da je igrao kuda, pa he. Da znaš, od dva futbala. Žala, nikad. Mnogo je Mare, mnogo ranije Mare. Bravo, odi, odi, bravo. Sudija. Predna Đoković. Sve su isto ligo, vrate, sve. Sve je sve. Odigra ide. Pogodi, Mata, radi, Mata. Daj se, Mara, ostavi, daj, beži, daj, beži. Daj, Mare, beži. Sam. Igo, Igo. Ne, ne, ne. Oba, pre. Miliću, aj, igra, ko neće, izađe napolje odmah. Nemoj da mi se smeš, igri futbol. To ne. Bravo. Ajde, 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 ajde. A daj, da on govori biopsi. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, zeleni. On mu je pravo da kaže brke ovo. Ej, pozdrav i Macana. Pozdrav i Macana. Maka. Makso, jepo, te voliš 5 metra, se ne koristi nego vas. Ja te gledam da te prodam negdje u gru, za vedno za kizu. Ne, sudija. Može, može. Sadić je nekad vidio da nije lomio loptu, nije lomio nogu, brate. Bravo, bravo, Marije! Ovo se propao totalno. Hey!
Pa nema veze, već sam muljaj. Pa uzmi, pa imaš snimak, sine, uzmi. Ako se ne buniš, znači, neće... Pa buniš je, šta te bole, kurac, pa ti... Da, nema ljudi, sudiju, pustili, pobiste kazne iz gore, koja mi je... Dobro, panto, ej! Nema, vrati, sudiju, gotovo, nema više tu, bre. Pa nema za koga da je za sudiju, vrati, gotovo je. Ovi ste pričali celu utakmicu, niko u Katonici pokazao, bre, mamu ne, bre, mamu. Nemojte, jebote, to je najgore. Jeli, dečko, pa celu utakmicu ti pričao, Katon, ja nisi dao, ti daj sad da priču nama, bre. Daj s tobom. Imaš 5000 maksimalno, 5 kartona, 5000. Šoči se, jebe, jebe, te igre kao suda ne vredi. Pa i nule sam sebi skače se. Pa kako pa skače sam da, da ga sjeboj za suđenje i da ga sjeboj i da ga igra. Koji ti je kurac, pa to ti kaže. Ne razmišljaj, bret. Moli da će provaliti, kurac. Pa pa sine, pa samo kad mi. Dobro, Panto, dobro. Ajde, ne slađi, Panto, ajde, Panto. Kobra. Neki je malo za djelom.
Kakva lopta kamera. Dobriću! Idi bre, Dobriću, fičku mate. Dobriću! Alo, Marko, skloni ga odatle, Marko bre! Dobriću, malo bre! Zajte! Dobriću, Dobriću bre! Alo, alo, Dobriću, Marko, igramo bre! Dobriću bre! Maturi, Dobrić, ajdemo igramo, pusti, vodimo, malo bre. Pitko bre, jedan. Igramo, momci, bre, šta vam je bre, pustite ga, nek sudi bre. Brate, smrdi vi bre. Pitko bre, smrdi vas bre. Igramo, Dobrić, ajde Maturi. Usta, buđava bre. Ne jebem usta, buđava. Alo, da, da. Ajde, Pantu, kura. Dobio kartu. Šta bi dobio kartone, brate? Šta je dobio kartu za priču? Radi u startu, redu, ne od startu. Ovo za priču. Sluti dao, gotovo je. Ne može ni dokažeš neke stvari, pa to ti. Ajmo, Beli, Beli, igramo, Beli! Ako ne možda plaćati što pjeva, ne? Ja ne može se pratiti tu preko ovog drugog. Prva, mačak! Leđa mala! Bravo, Boki, bravo, mali! Neka ja ću, Boki! Boki, ja ću, Boki! Mora bude da te dokaže. E, kurca mala. Vidiš, ali vidiš smine ako igra ta. Ne može, juče igra za skelon, danas igra. Znam, bre, jasno meni smo. Ok, dobro.
Ajmo druga, Beli! Izađi, Panto, izađi, Panto, korak! Pusti ga, Panto! Izađi, jo, brže! Nema na koliko seca. Tvoja, Mare! Ajde, sredina, više jebote, krenite!
Prištini Hrvatska. Po snimku ti vidiš je. Evo žao me vam, nosi je. Nosi je do Bobana. Pa treba neko iz fokusa. Treba, treba da vidiš. Da, da. To što, pa što on je kako uradio. To ti je preregistracija bila, nisam doma slikao. Da, to ti pone na sebe. Ambre, ambre. Ambre. Prenos je 0-0 bilo, ja sam gledao da je prenos. Nego koč je slikan. Ima 2-3 minuta pa upoče, nema si set. 0-0. Ovdje vidim, uključim ovdje 0-1. Mare, daj, Mare, ne možete se svađati, mati, da je od razvoja da dobijete biti džabe kartone. Pa znam, fudi ljudi gotovo je. A ja izgubim nerve na naše igrače da ih smirim, ne mogu. E imaš od ovoga, bre, Ivić. Ivica i to. Ne, ja. Pa imaš ovoga, bre. Pa što, uzeti i pogledaj samo snimati. Strašiš što ne možete da snimati. Ali ima na YouTube-u. Nema sjedi. Nema ste vidi. Koji je rezultat zbog? 4-0. 0-0. A? 4-0. Za fok. Aha. 0-0. Dobro, Rajko, se igra hvala dobro sad ćemo. Mi smo sami krivi, ajde igrati. Pobedimo mi ovdje sad će vidimo. A ove pa ti... I vidimo dalje sad ćemo. A ne bi. Pa da, igra. Ali treba da vidimo. Može da se ovdje ispadne. Zadnju kolo. A mi samo pobedimo danas. Pa to. Ajde, Mata! Ajmo! Hajde, Biljo! Jovaničke žine. Ja sam ga jebao jučer na skelu. Nova Pavlina je štirao za skelu, sad on je za skeli. Igrao za globalno skipa. Jučer za skelu. Prva.
Da, na sajde, jedan centar, sajde za cilj. Makso, pusti je. Leže mala. Mare. Da to znamo ložu. Pa da, ali vidim da igraju danas. Direktno. Da ih tu krenuo da snimu. Koliko još ima? Koliko još ima? Koliko još ima? Koliko još ima? Šest pet. Hoće, Mare! Dare, probaj! Već da radim. A jebo ti se šest. Bravo, bravo! Bravo, ajmo nazad, ajmo momci nazad. Sad se doktor, da to će sine. Doktor čisto.
Ajde, sjebo ti, evo ti, otvor. Ajmo! Ujebo ti, kakav u panderu su nije, znači, dalje mogući. Može! Aut ne valja. Bravo Mare, bravo. Bravo Mare. Dobro, braj bre. Alo bre, šta? Alo bre, šta ćeš ti majmu? Igrate publiku, mama. Šta ćeš? Šta ti? Publiku, ljudi. Šta ti? Igrate, pusti publiku, ljudi. Vidi šta rekao, šta ti ideš? Šta ti ideš? Pa igrate, mopi, beš. Šta ti je, bre? Alo, majmu, ne brena, samo te nije samo. Alo, ufa, dva puta. Se da ubiješ, da tičko prijete. Majmu, ne brena, ne brena. Pomeri se, bre. Ajde, bre, bjene. Ajde, bre, bjene. Ja sam publika, šta je, se vređa, vređa nekog, nikog. Zakon. Sam gađa s nekog u redu. Šta je sad zdravo? Nama ne može. Ovo kao igra, ti sam sada ovo je stupi kartu. Ti slušaš publiku. Svataš što se slušaš. Ne smiješ, svataš. Publika možda ti ćeš to odiš. Odiš na kako se mog gore stavio. Ne treba se stupiti. On treba da on diskulira čoveče, publiku. A ja rezujem kvalitetu malo. Ajmo Beri, ajmo Beri, ajmo Beri. Pa ne meni, nego bez veze, zašto? Da ti graje. Šalji, Bino! Šalji! Šalji! Oni svi onako znamo sada za tjedni su gleda. Sve žive, sve žive, znamo. Oni okrite mu se igra sa nekim. Daj, okrite mu se. Gazi sad! Dobro, bravo!
Vrati ga, Mare! Za uši i napolje. Ne daj, ne daj, Panto! Da si, Panto! Vrati, vrati, vadi, vadi, evo, mata, mata, ovo je mata. Koska. Bravo, taj si. Vlasima preko.
Znam da je Bosna prekrata u drugu. Ajmo, kraj! Još minuto će dio. Ako njega će da skrati. Marko! Završi tekmo onda. Ne možeš sad postati. Ode Maksa! Bravo Maksa! Kakva lopta, brati ti, jel? Turija, kraj, Turija! Pazi, na vremeni, idi me, Bokini! Izbite je, bre! Bravo, momci! Bravo, momci, bravo! Bravo, isto! Ajde, Bibi! Makse!